ušao u program ovim. Halo? Halo? Pope? A, molim? Ćao, druže, Stefan ovdje iz Vršća. Ajmo. Evo, ne treba mi nagrada nikakav, samo da ispričam 2 fore, može? A jednu. Aj, ba ne, ljubite, brate, ovo mnogo su dobre. Slušaj, aj prvo ovako. Kako bi se zvao, brate, Charlie Sheen, da glumi u Selo Gorje, baba se češlja? Charlie Sheen. A te, brate, nisu slušali koji smo mori, a taj drugo. Ide, brate, pakuje majka sina za fakultet, naš ono za Beograd. Dobro. I kaže, evo, sine, znaš, spakovala ti, kaže, on šta si mi spakovala? Kaže, pa spakovala si ti Jam Laba, X-ray, kaže, molim? Jam Laba, X-ray. Pa čekaj, šta će mi to što mi spakovala? Kaže, pa sine, uzmeš džem, namažeš na leba, jedeš, čoveče, pa kako što? Pa dobro, X-ray, pa spakovala sam ti je. Dobar je. Jel dobro, brate? Jeste, brate, napokon, dobar je. Ništa, ajde uživajte onda, brate, pa se čujemo. Važi, čao, zdravo.